Miodrag Polić iz Uzovnice od malih nogu ima veliki hendikep. Hendikep koji mu je otežavao i danas otežava kretanje i bavljanje fizičkim aktivnostima. Imao je kao mali velike poteškoće da sa svojim vršnjacima uživa u svim aktivnostima koje decu čine decom. Vidljive su i danas poteškoće u kretanju. Godinama se stanje i pogoršavalo, ali sve što je život stavio pred Miodraga nije uspjelo da ga porazi. O hendikepu nećemo mnogo pričati, uostalom nije nam namera to ni bila, ali ćemo pričati o snazi volje ovog mladog momka i njegovoj velikoj ljubavi prema poljoprivredi. Iako je očigledno da ga je život stavio pred velike izazove, od malih nogu ovaj hrabri mladić nije želeo da kuka. Voleo je stoku, a najveća ljubav su mu bile svinje i čim je uspeo da stekne malo novca, kupio je jednu krmaču. Čini se da je njegov život zapravo tada tek započeo. Radio sam isto, bavio sam se uzgojem stoke, kao i sad. Isto sam taj posao radio, ništa, nisam nigde zaposlen i onda radim ovo što radim. Koliko već dugo ti to tako radiš da ovim se baviš? Pa ima 15 godina. Bilo je malo i prekida dok sam učio školu, a kada sam se vratio iz Užica 2013. nastavio sam ovo da radim. Uzgoj svinja, uzgoj dovnih pilića i... Kako si došao na ideju, uopšte ja i sad hoću da se bavim svinjarstvom? Pa, krenulo je. Za početak sam krenuo jednu, pa sam svake godine povećavao. Evo sada, kao što ste videli, ima 4. Nameravam da produžim još 2-3. Pošto mogu to sam da iznesem, da ih hranim i da im, kao što se možete da vidite, eto. Kako si došao do prve te neke genetike? Si birao ti neku rasu ili... Ma, samo da probam bilo kojom. I meni i uspelo me to, da. Ovaj momak zaista nije imao priliku da iskusi šta znači kada vas na tren nešto pogleda i bar malo vam olakša životni put. Naime, usled neraščišćenih imovinskih prava, ovaj domaćin može samo da računa na ovo parče zemlje gde smo zapravo i napravili intervju. Iskoristio je maksimalno svoje dvorište, napravio jednu štalu i nekoliko bokseva za svinje. Kad na početku, šta si se znao? Si znao nešto o svinjama? Pa, učio sam od starijih, da. Kako izgleda jedan tvoj dan, tvoj obavez? Pa ustaje se ujutru, znači ustaje se, čišćenje, hranjenje, pravljenje hrani. Znači ceo dan mora, kad se prase, mora da si tu obavezan 24 sata. Znači mora, obaveza je... Non stop sam prisutan, znači tu. Pa svaka 4 meseca se prasi, da. Kad se prasi, koliko se oprasi tu? Pa bude, od 10 do 15 komada prasi. Kupujem i kukuruz, i ječam, pšenicu, soju, suncokret, sve. Kako nalaziš ta znanja da uopšte to im treba i u količinama koje im daješ? Pa, učio sam malo i čitao sam i na internetu i imam dobrog veterinara s kojim sarađujem, pa mi on deli savete i tako da... Već sam sada usavršio da mogu da se bavim sa tim. Miodrag je bistar momak, nesebičan da podeli svoj uspeh u poslu. O svinjama i njihovom uzgoju sa njim možete pričati danima. Znanje je sakupljao sa brojnih strana. Sve što je pročitao na internetu ili mu je neki kolega svinjar rekao, pospremio je u svojoj glavi. Rezultat toga je da danas ima izuzetnu potražnju i stalne kupce koji pitaju samo koliko prasadi Miodrag ima da ponudi. Ono što mene sad zanima, ti si ovde rekao da ti imaš računicu i ako kupuješ svu hranu i ti imaš računicu svega. Da. Objasni mi malo tu računicu tvoju. Pa ako je sve kako treba i kada nema uginuća, onda ima računa. A kada je uginuće ili ne daj Bože bude neke bolesti, pa bude i minus, ali opet mora da se radi. A kakav je taj tvoj račun? Kako zarađuješ? Koliko je ta cena? Šta tebi ostane posle svega toga? Znate kako, ja gledam da iščupam neku mesečnu platu u svom dvorištu. Da je ta plata neka pristojna, da može da se živi. Nemam sad neke velike pare na gomili, ali neku mesečnu kao platu, eto. I koliko je to sad? Je li sad bolje ili lošije nego inače? Pa sada je bolje. Sada je poskupili su prasici i sada je bolja cena prasadi. Ono što ti si nama se pohvalio, da ti imaš sve već zagarantovano, rezervisano. Da, sve ovo za Uskrs što gajim, što ste vidjeli iz priloženog, sve je zagovoreno. Znači imam svoje mušterije, pa o tom potom rad sam da proširim, kao što sam i rekao, pa ćemo vidjeti kako bude. Ako ovo zaživi ovako, naravno da ću da proširim još dve, pa ću opet možda još dve, pa ne smijem puno da se upuštam.
Zbog cene, zbog... Znate i sami kako ide. Koja je tvoja neka minimalna cena svinja da ti možeš sebe da nađeš u toj računici? I sa svim tim što kupuješ koncentrate, što mešaš svoju hranu, što sve kupuješ za njih? Pa na odnosu hrane, pošto je hrana sada pojeftinila i to... I da su 500 dinara ja bi imao račun. Znači, da, jer imam količinu. Pa se gleda količina, znači... Šta da kažem? Tako je, kako je... To sam pronašao i to radim, pa... I radit ću ga, da budu i 400, ja ih moram raditi. Jer nemam drugi način, nemam drugi izbor prihoda. Ovaj momak nije navikao da kuka, da se žali što je cena u otkupu nekada ekstremno neisplativa, a činjenica je da je u prošlosti to mnogo puta iskusio. Danas ga naravno raduje što je cena svinja dostigla istorijski maksimum, ali ne isključivo zbog prevelike zarade. Njegov plan je da obezbedi dovoljno sredstava kako bi mogao da ubaci još dve krmače u svoje obore. Pa imam 32 mala praseta, imam 4 prašare krmače. I ti prasići će da se tove do koliko kila? Do 30 kila. Do 30 kila, je li tada im najveća tražnja ili je tada najisplativije prodati? Pa najisplativije prodati i tako ljudi traže, od 25 do 30. Bude sve kila, ali otprilike do 30 kila. Ti znači godinama imaš zagovorenu tražnju? Da, imam svoje mušterije. I zašto oni dolaze kod tebe? Šta oni kažu? Zato što je kvalitet. I ja garantujem, znači, za svoj kvalitet, zato što znam kako sam ih hranio. Pa hranim im sa najskupljim koncentratom, sa nekcije, znači vakcina, ide 5. dan, pa 15. dan, pa 40. dan, pa znači ima mora i vakcinacija i ostalo. Ono što mene zanima, da li ti voliš svoj posao? Da ga ne volim, ne bi ga ni radio. A zašto ga voliš? Što tebi to? Pa navikao sam to da radim, jer ne radim nigde u firmi, našao sam tu svoj mir u svom dvorištu i volim to da radim. Velika želja ovog mladog stočara je da uskoro otvori i gazdinstvo na svoje ime, kako bi mogao da iskoristi i pomoć koju država daje mladim poljoprivrednicima, te da mu to bude dodatni vetar u leđa za širenje proizvodnje. Pa želja mi je, bar još kad već ovo radim, želja mi je da imam bar jedno 10 komada, jer imam objekat za jedno 10, ali uz pomoć države, sam ne mogu da isfinansiram. Šta je znači tebi sad sljedeći korak da dođeš do te pomoći države? Pa sljedeći korak mi je da produžim objekat i da produžim objekat, znači da radim ovo što i sada, eto. I da otvoriš gazdinstvo? Da otvorim gazdinstvo, da. Pošto nemam zemlje, kao što sam i rekao, ne vodi se ništa na meni, nema ni na ocu ni na meni, znači nemamo samo ovih 11 stari ovde što ste videli. E, poruka eto za sve, da je sve moguće i samo treba raditi, jel tako biti? Rad i samo rad, eto. Jasno vam je sada zašto smo Miodraga okarakterisali kao jednog životnog heroja. Momak koji je preživeo veliki broj problema, ali i dalje živi sa njima. Mladić koji ne zna kako i ne želi da se preda, koji želi da živi i koji zna da u njemu ima kapacitete da postane i veći svinjar nego što je danas. Zaista je ovaj stočar primer svakome i podsjetnik da je volja i ispravno razmišljanje zapravo najveći pokretač u životu. Srećno mi odraži.